U jednoj emisiji od ručka do ručka sasvim neplanirano nastoje haos. Zapravo nastala je panika oko jedne stvari. Naime, psi su bili proterani iz gradskog saobraćajnog preduzeća, odnosno iz autobusa gradskog saobraćaja nekim dekretom, i bili proterani ranije iz vozila, ne znam, javnih vozila kao što su taksi. Onda umeđu vremenu valjda se žalilo Društvo za zaštitu životinja, pa su oni vraćeni. Opet jednim dekretom psi su vraćeni u gradsko saobraćajno, u vozila gradsko saobraćajno. Dozvoljeno da se, ovo, ako imaju neke korpe, šta ja znam, ako su vakcinisani, imaju papire, uredne se voze i do vozilima gradskog saobraćaja. Na to se, recimo, naš drug Vuk Stević, koji je bio najinteresantniji reporter, jedan od pionira reportera, tako još, nažalost, ovaj, se nije pojavio ponovo. Čovjek koji je, recimo, smislio odmah ideju, kaže, daj da pozovemo, ja sam zvao Jelicu Mrkušić, predsjednicu Društva za zaštitu životinja, se priča, a Vuk Stević je uzao velikog psa, pozajmio od svoje drugarice, stavio mu korpu, uzeo radio stanicu, ušao u prvi trolejbus na relaciji Slavija-Kalemegdan, ušao je sa kerom i direktno se uključio odmah u program. Mislim, nastala je prava pometnja. On je ušao i ušavši, pošto su se neki ljudi sklanjili, recimo, ne znam, jedna žena ustala, on je odmah rekao, baš mi je drago, gospođo, kaže, što ste ustali mom psu, jel to, kaže, što ste oslobodili mesto, on je zaista divan. On je stavio tu psa da sedne, ljudi su se užasavali. Šofer je naišao i rekao, teraj tu džukelu odavde, mislim, nastoje haos. Hoćete malo da se pomenete, da krenete, da prođemo moj drugi ja. Ovde normalno tres u ovom autobusu. Hoćete, pa pomenite se malo, krenite ovde da moj drug prođe na prednju platformu. Evo, neko je ustao, jeste li njemu ustupili mesto? Volim, da. Gde ću sad sa njim ovaj da ja idem? Volim? A gde će sa ovim mojim psom? Osku, ja znam. Kako ne, pa šta je sad ovo? Hoćete malo da se pomerite, mislim, meni treba mesto ovaj. Pa stani. Molim? Pa stani to. Pa da, on mora da sedne ovde, mislim. Pa ja ne sedim. A ni vi ne sedite? Pa znate da ja mogu da nađem mesto ovaj za mog ovog psa? Evo, ali ne znam omet. Pa moram da nađem mesto, dozvoljen je prevoz. Nađite. Pa gde da nađem? Pa vidite nekoga da igrate. Pa hoće neko da ustane ovde? Pa pitajte. Pa ček, da pitam ovde na prednje pacovni, hoćete ovaj, samo malo... Šta? Nosi to napolje za autobuse. Gde, zašto da ga nosi? Pa kako vidite, ljudi voze. Pa voze se i psi, šta? Pa kako može, gde može psi i ljudi? Kako ne može, dozvoljeno, šta? Samo službeni psi. Pa evo službeni, pa šta ti? E, ako je službeni, onda može. Pa službeni, da mu treba, hoćeš legitimaciju, ne? Šta kažeš, ne? Gde ste nabavili toliko džukelu? Šta, džukelu? Zašto ste uvredili mog ljubimca? Pa kao tele, vid koliki je. Kao tele, jel? Ja, vid koliki je. Dozvoljeno je, dozvoljeno. E, ima mjesto ovdje? E, tu da sedem, jel? Dobro. A šta vi mislite, samo prosite, ovde među nama. Da, i nije mesto među nama, to je moj ljubimac, oprostite, nemoj. Da, vi ga vodite onda sa sobom. Ali dozvoljen je prevozu? Nije. A ili imate kartu vi za njega? Imao, mislim, kupit ću sad na prednje platforme. Molim vas da se umešamo. Da pitamo koji je to navodni autobus u kome se to dešava, broj, molim vas da se da. Pošto mi nemamo osnova da verujemo da je to tako, je li to godinama taj propis i otkud sad pas u autobusu službeni bez korpe. Molim vas, broj autobusa i koja je to linija.